Evo, gospodin Mirović, nekako da zaokružimo ova dva briselska dana. Kako vam je izgledala ova posla? Imali smo veoma dobre kontakte, veoma konkretne. Videli ste i večeras i prema gostima koji su došli iz Hesena, Gornje Austrije, Lombardije, Umbrije, naših susedskih, komšijskih regija, Slavonsko-baranjske županije. Zaista i kroz nastup predsednice vlade pred poslanicima Evropskog parlamenta, ali i kroz direktne naše kontakte koje smo imali sa ovim važnim regijama, mislim da smo uspeli da ukažemo na ukupan put naše zemlje, na sve njene vrednosti, ali da posebno kada je o Vojvodini reč, objasnimo mnoge stvari, podcrtamo one kvalitete koje Vojvodina ima i da jednostavno prikažemo Vojvodinu zaista pravo svet. Uvek na ovakvim sastancima i na skupovima kao što je Evropska nedelja regiona i gradova, imate i one koji nisu dovoljno informisani, koji imaju neka predubeđenja, koji se često vraćaju u prošlost i naš zadatak je da budemo vidljivi, da argumentima branimo naše interese, da kroz afirmaciju naših vrednosti zapravo stvaramo mrežu prijatelja u Evropi i to smo i činili u protekla dva dana. Ima li Vojvodina prijatelja po broju poznanih, odnosno po broju ljudi koje vidimo ovde na prijemu, izgleda ih ima? Želim samo da vam kažem da su gotovo svi koje smo pozvali večeras došli. Ovde je bilo 6 ili 7 članova Evropskog parlamenta, 7 ili 8 najviših predstavnika moćnih evropskih regija. Hesen je jedno od najbogatijih evropskih regija. Wiesbaden i Frankfurt su najvažniji gradovi u Hesenu. Milan je najvažniji grad, najveći ili glavni grad Lombardije. Onda vam to govori koliko je Vojvodina cenjena među najrazvijenijim regijama Evrope, a mi ćemo se truditi da kroz direktne kontakte institucija, privrednih komora, kroz promociju potencijala, kroz komunikaciju razvojnih agencija radi zajedničkih projekata, privučemo što više konkretnih stvari za građane Vojvodine, naravno za celu našu zemlju. Hvala najlepše. Hvala i vama.